Dobar vam dan, ljudi, danas je dan, petak, 1. maj, danas je 8. dan možda Ramazana, ne možda nego sigurno, i danas se posti, Amira, Zlatan i Bija jedu roštilj za 1. maj, ja ću im samo praviti društvo, meni je to skroz ok, Amira mi evo ovdje smeta, ali that's fine. Hvala vam puno na divne reakcije na prethodni video, drago mi da vam se svidio video sa Zlatanom, sa mojim dajđom. Snimat ćemo se mi danas u toku dana, ja ću njega natjerati da ispriča neke dogodoštine od prije. I deci, samo im dalje Amira. Amira! E dobro, ljudi, ona je sad izašla. Ništa! Ona je sad izašla, ja ću napraviti jednu šalu, kratku, ali dobro. Gledajte sad. Ljudi, naime, ovamo se nalazi naše kupatilo. Ja ću staviti vodu ovako i reći Amiri, Amira, izlazi nam voda iz WC-a, a sinoć nam je stvarno pukla, to ću ovdje pričat kasnije, ali evo, super, super fora, ja mislim da ću palit. Znači vidite, ja sam ovdje stavio vodu i reću, Amira, požuri, požuri, izlazi nam voda iz WC-a. Inače, ovdje nam je haos jer ovo sve treba da se radi, pa je zato ovako stanje. Ali, hajde vidimo reakciju. Amira! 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 Hitno, hitno, izlazi nam voda iz WC-a! Brzo, brzo izlazi nam voda iz WC-a! Nemoj zajebavati, jebo te, Zlatana diže! Zlatane! Pa jebaj se! Pa idi, bježi, jebo te! Pa izlazi voda stvarno! Ma eto ti, uzmi pa ti kinaj u WC-a! Budalo jedna blentava! Ljudi, ovo nije normalno što on s mene radi! A znaš šta, vratit ću ti! Samo se ti smije! Kako sam te sredio za... Marš! Pa nisam ništa slago! Rekao, voda izlazi iz WC-a! Zlatan, jel znaš da si prosto hit na društvenim mrežama? Jo, jebo te, džeče. Piše, sinoš, bio je neka cura. Slušaj, piše neka cura, ne, ne. Ne, ne, piše neka cura, sinoć. O, pa u meni popisuje struju. Pa ko je Rakićka? Evo. Neka je još napisala, Zlatan je isti kao što je bio i prije 18 godina. Aha, Zlato je neka treba bio. Neka treba bio. Volio kad mu mlatka. Pa kakva je to mlatka kad je bila prije 18 godina kad ga znala? Ne, znala ga kad... Pa prije 18 godina. Pa možda i kakva mu treba bila. Ti što se ovo štrdao, tamo se mislim. Aha, pa nego. Mene nemoj. Čuje ove mene nemoj smaračice. Ljudi će reći da si kakva smaračica. A Bija zanimljiva. Ti tebe plat, ja... Plat ćemo ti evo danas roštilj. Roštilj? A Zlatan donio. Kupit ću ti nove najpatike. Samo nađi sniženje. Eto li je... Ima za 29 maraka dvoje. Slušaj, Zlatane, ako bude 5000 lajkova, ja ti kupim nove od 40 maraka. Ej, slušaj, ja ću poručiti. Čuješ, Zlatane? Neću, ima roštilj, rekao sam ti materi. Neću, neću, bolje su ti patike, bolan. Pa šta te briga za roštilj? Ako bude 5000 lajkova, ja ti kupujem nove patike. Zlatane, 5000 lajkova, dobit ćeš nove još jedne patike. Eto, značeš po kada ću ti ja. Značeš po lajkovima. Ljudi, lajkajte ako bude bilo 5000, Zlatan dobija patike. 55 za 40 ću dobit. 55 za 40, nek' on tam. 55 barona redom. Pa eto, dobit ćeš. Kako štime i 40. Dobit ćeš, može. Ti njemu podaj 40 maraka i nekom sebi naru. Čim bude 5000 lajkova? Eto. Reći joj nek ustane da pijemo kahvu. Hajde, pićem. Sad ću ja skuhat, reći joj. Hajde, dobro, hajde. Hajde. Je se nahrkala. Ovdje si razorila ovu dnevnu, ovu svoju sobu. E, znaš koliko me briga što sam razorila. Ja svoju razaram, ne razaram tvoj. Jo. Pa šta ću ovo vrijeme ružno, ću sjedat gore, lamatat se na stolci. Je zadovoljna sa komentarima na zadnji video. Nisam ni pročitala, ni jedan.
Ne vem kad. Jesi li izbacila vodu iz WC-a? Jesam. Budala. Budalešina. Šta imaš da kažeš, kakav ti je dan današnji? Citi, no! Šta ti to? Šta će tebi onaj sok pored tebe? Što? A što će pored tebe? Pa pila noćas. Nerazmučen. Nije razmučen. Nije valjda nije bolno. Nasula sam ja vode u njega. Nisi sa svoja. Pa praviš me budalu. Čuj, pravi. Sam ja manta. Pa nisi daleko. Pa ja, eto, nek si ti pametan. Nek je Bog tebi dao pamet. Šta sam te ono pitao sad? Šta si ti ono pila? Sok? Ne to, nego prije toga. Ne znam da me ubiješ. O tome vam priča. Pa jebi ga, šta ćeš? Pitao sam te kakav ti je današnji dan. Koji sok je? Pa naravno, zašto bi se razlikovao? Pa ništa. Vidno je, hoće igračku koju sam. Najeli se napili. Najeli se napili. Kako ide ona pjesma? Rukuju se, rukuju. Oni koji putuju, kad se dvoje rastaju, oni zorom druguju. Rukuju se, rukuju. Oni koji putuju, pa hajde ti, zasna. Pa ne bivaš bolje, ni kad si budna 20 sati. Ja, veko. Ja. Jooo! Pjevam bolje od tebe, šta ti? Ljudi, pišite komentarima ko bolje pjeva, Mira ili ja. Joj, ljudi, koliko se deri, pa to nije normalno. On meni, ljudi moji, bubiđiš probi. A ti? Nisam ja, boga mi tako. Pa ti si gore od mene. Da vi znate šta se je nama sinoš desilo, to je strašno. Aha! Hajde sad to da ispričamo. Hajde prvo, ajmo gore kod Zlatana. Nemoj, čekaj da ja kažem. Mi smo sjedili ovdje i Mirza se iftario. I Zlatan i Snaha i ja su sjedili i onda su otišli oko pola 11. I ja, hajde sad da razdignem ono suđe. Ja sam ušla tamo u kuhinju, perim ja suđe i ja kad nešto gruhnu u kupatlu. Ja mislila ovaj, reko, ušao u kupatlu, reko, odu da vidim šta je bilo, da se nije čest rušio. Ja ljudi došao tamo u kupatilo. Ljudi moji, to je izbila česma nad umivaonikom u kupatilo. To je mlaz vode, šik ti gore u plafon. Ona mene zove tamo, Mirza! A ja jedna uzela ono i pokrla. Mirza! Mirza! Kontam ko je umro, ja kontam ko je umro, ljudi dragi, još ona stavila je ruku, ja njoj kažem, stavi lavor preko da ne može ić, ona ruku stavila, kaže ona, aj kreće topla voda. Ljudi moji. Došao Zlatan, ja gore hitno, hitnije, nisam ni papuća obukao. Došao Zlatan. Znači da smo bili sami, ja i on, niti znam ja, niti znao. A to je sudbina majke mi da Zlatan dođe. Prvo je Zlatan rekao, ma neću dolaziti ja uopšte, nećemo mi dolaziti. I došao do Zlatan, a ono krenu, samo topla voda. Šta ćemo sad? Ali to je puklo, onaj što se podiže, ona ručkica. To je valjda od pritiska, puklo. I gore u plafon. Slušajte ljudi, to je nauk za cijeli život, kad god i gdje god da se ide. Zatvori vodu u šahtu i čao. Ili na glavnom ventilu u stanu. Znači, samo zavrnut sve, zamislite da smo mi otišli negdje da je to krnulo. Pa to bi poplavila cijela kuća. Tako da ljudi moji, evo, mi smo nešto naučili na dobrom primjeru, vi naučite na našem, da vama se ne znači nije ovo, kamo ništa drugo. I Bog htio tako da Zlatan dođe. Pa to je bilo 11 sati, ko bi nam došao iz komšiluka, niće nikog... Pa niko ne zna da to radi. Ovi koji znaju s njima ne pričamo. Ovi koji znaju, sa njima smo u fajtu. A što, kad je komšiluk da boksa čuva, pa čast izuzetcima. Pa finih ljudi. Ali većina je... Nego sva sreća nisam... Većina je od zla oca i od gore majke. Sva sreća nisam, maha Alkuša, ne volim nigdje hodat. Slušaj, sva sreća pa smo u svom na svom. U svom na svom i ne volim hodat pomahali i trač partije, to mi je... Da, eto ljudi, toliko od nas za ovaj put. Dođem svojoj kući, zatvorim. Ajmo gore da se pričamo sa Zlatanom. Ljudi su rekli,
da malo snimiš ovo dvorište, ali kad pakosimo ljudi, onda ćemo... Ajmo da se snimamo sa Zlatanom sad. Sad idem da sa Zlatanom posadim lavande što sam uzela. Ajmo da sa Zlatanom malo popričamo. Sad ćemo i sa Zlatanom gor. Da ga pitamo zašto te zove Hala puta. Aha, čekaj, neću odmah, idem prvo da nam skuham kavu. Pa, ajde, taman. Šta si, Amira vam je ljudi htjela da pokaže postupak pravljenja Sam sam ja stavila druge sa mlijekom tetrapaku. Pokvareno je bilo ono mlijeko. Joj, sad sam Filipa, čovječ, ono, vidim ja ko pijesak. Šta bi ja kažem, što ono govorio? Kao ona reče? Pa nisam pa ne može ona, ona ne može, kod nje ne može ništa ostati u... Joj, šta smo pojeli? Sad ja tebe htio. Hvala majko, šta sam te htio pitat, Zlatane? Ti sad, Amira, kad si zvala Amiru, rekao si joj hala puta. Zašto ti nju zoveš hala puta? Pa to je... Šta to znači? Duga priča. Pa hajde objasni nam. To korenje seže, kako se kaže još... Iz Hercegovine. 40-50 godina. Pa hajde reci šta je to iz Hercegovine. Onda sad objašavam skroz od... Samo brzinski. Ako brzinski, naš tetak, Kranetli Neđiv, ovaj... I ovaj bio sve ti kapak od toga, dao nadjuke, hala puta, Ferda pomikalo... Evo, čekaj, nešto ima namra, Ferda pomikalo, hala puta. Ne znam. Ima još neki. Je li Amira bila hala puta, jel? Ima Ferid Riđalović. Je li Amira bila hala puta? Je, tam re hala puta. A ti ko si bio? Fedo pomikalo. Fedo pomikalo. Pomiči se. Sve pomiči. Dobro, a našto sam te još htio pitat? Fita dragi. Šta si rekao? Pite dragi. Pite mali, pita. Fino. Dragi. Ljudi dragi, Amira je... Pa zna, ali nije tu ništa traži. Ja ću ja, bo, sad. Ljudi, Amira je, Zlatano... Pa kakaj bila ti kao kukus kafe? Ma bili strahota, bo. Ko sa jogurtom, ja. Prvoje sam evo dobio. Amira je, ljudi, Zlatanu podvalila kafu sa ukisnim mlijekom. Nisam ja podvalila, ja sam ga pila. Pa tebi bio dobar izgleda. Pa vi, ali gledaj što vi je dzeoza. Ma nisam. Čujte, vi bije vamo. Sada je bio sedio pol sata što... Oda, sada je ovdje, oda je ovdje iz tebe dze. Da sam šutla. Prije tamo nego vamo, jel? Ljudi moji dragi, evo me opet javljanje. Krenuo sam malo da se provozam, pošto gledam ove storije, ili sam ja budala, ili ne znam, mislim, svi su negdje, samo ja kod kuće. Ja sam krenuo malo da se provozam i da operem auto na praonici, samo uslužnoj praonici. I to je to. Nigdje nikoga. Situacija, dobro. Ajde i krenuo sam u pijami. Kontam šta me brika. No me interesa, bre. Ljudi moji dragi, evo, 7.41, meni će iftar brzo, Bogu hvala, tako da, bio je dobar dan, kako nisam jutros ništa puno jeo, malo sam ogladnio, moram priznat, ali to je okej, sad će se to sve namiriti. Nego htio sam da vam pročitam jednu poruku koju mi jedna djevojka, ne znam, nija žena, nisam, ne mogu ući u profil, poslao. Dragi Mirza, ti uvijek happy, ti nemaš nikakvih problema u životu, ništa te ne brine. Čovječe, daj recept svima nama, ja izludim od ove novo nastale situacije. A ni prije nije bilo ni baš sjajno. Dobro ponekad happy vikendom, kad je praznik i godišnji dosta. Sve najbolje ostane takav. Hvala puno. Kaže, ona ti nemaš nikakvih problema u životu. Daj Bog da mi tako, draga gospođa ili draga djevojko, šta više ja imam problema u životu, ali ja sam njoj napisao u poruci, imate dvije opcije. Prva opcija je da budete sretni, nasmijani i da idete kroz svoje probleme koje ima svako na ovom svijetu, da idete sa osmijehom. Ili druga opcija je da idete nadrndani, ljuti, nervozni, tužni. Samo te dvije opcije imate, nema treće opcije, nema. Kroz te opcije se rađaju neke druge stvari i slično. Ali svakome u životu neko kako sebi napravi. Ok, znam, sudbina igra karte i nije to uvijek sve tako baš lagano, ali u većini slučajeva vam je onako kako sebi napravite. Tako da nemojte da mislite da ja, ako sam uvijek nasmijan, nemam problema, apsolutno imam, ali vam ih ne pokazujem i...
samo sam se htio osvrnuti na to. Nije život ono što vi vidite na Instagram i ono što ja ostavim na YouTube. Vi vidite samo jedan mali dio, a pored toga meni se dešava život. Pored ovog online života meni se dešava stvarni život, tako da samo da znate. Ništa, toliko, sad ću vam pokazati što mi je Mira napravila za iftar i to je prilike to. Ćao. Ok ljudi, evo da vam pokažem, tu mi je supica povrtna, piletina, salata, voda, ljepina i glavno jelo su mi večeras paprike punjene krompirom, ja jako volim to, kajmak i hurme. Eto ga! Čekamo tebe! Zlata, rekli su nam mnogi da ličimo. Liči! Pa nije krv, voda je voda. Saća, jes, frajer. Imaš ti za Herovićeve krvi. By the way, često ljudi pitaju kako se Mira preziva. Mira se preziva isto kao i Zlatan djevojački, Zeherović. Znači i ti imaš nekakvih gena, ti Zeherović. Zeherović. Možda. Možda 100%. Dobro, znači da odjavimo ovaj vlog. Zlatane, kako ti je da se snimaš? Idemo na bježnicom kalbe se. Oj, Bože dragi. Jesi to došlo da popišeš struju? Jesam. Zlatane, dobro, Zlatane, jel ti fino u vlogovima? Idemo na bježnicom kalbe se. Možeš prema, pokazati ovo. Jo, jeste, stav, pitajam, našlo me da me hantriju ovdje. Jebote, vlogovima. Možeš pozdraviti sve ljude. Pozdrav svom narodu na svijetu. Dobrom narodu, da vam je one fakine tamo i ono. Samo dobrim ljudima. Znači, ako bude 5000 lajkova, Zlatane, ti dobivaš Nike patkice. Ne moj mi ucenjivati, šta mi ucenjuješ? Šta mi ucenjuješ, jebote? Pa ne ucenjujem te. Koliko onda bude lajkova, ti meni kupi patkice. Evo ga! Pravi ja mirim, brat! Pa ja šta? Koliko god, ne boj cenjuješ mi ovdje lajkove. Narode, lajkajte 100.000 da mi kupim 5 vrsta patica. Ne, ne. 100.000 ti kupim original. Rekao mi je dao ti naočar, sad se predomislio. Pa jesu imam neke od 5 maraka. Ne boj neke, možemo je od 5. Imam ja od 10 maraka. Ne more. Imam ja od 10 maraka. Ovi su od 5. Šta od 5 maraka? Neću od 5 maraka. Od 5. Okej, hajde. Dora, nek su 5, samo ko su dobra, ako se sviđaju. Nek su 5, hajde. Ljudi dragi, čao, vidimo se sutra. Čekao ću pokazat kako oblaka. Ma to ćemo u sutrašnji vlog, Bona. Ljubim vas i... Toliko od nas. Vozdra, vozdra svima, vozdra, vozdra. Vozdra Raja. Vozdra Raja. Tu vam.